I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju prvu epizodu na kanalu Mr. Chicken Pile Pilić. Danas ćemo da odigramo jedan battle u challenge-u, samo da vidim da li sam uzeo pravi dek. Sad sam uzeo pravi dek, idemo i vidite ako malo kašem u ovoj epizodi, malo sam bolestan. Veliki pozdrav za Ludog Sunđera. On je prvi subscriber koliko sam ja video. Iako mi je ovo prvi klip na kanalu, nema veze, on me subscribe-u. Nekako mi našao kanal, nisam mu rekao. Da, totalno mu nisam rekao. Ovako ćemo ovdje Teslu, Hog. Idemo Goblin. Samo da ih Wizard ne rokne. Ajde, rokni ga. Ništa. Idemo Knighta. Ajde Goblini, bockajte malo, bockajte Goblini, bockajte. Samo bockajte Goblini, ajmo. Idemo opet Hog, ja i Spirita. Au, nećemo mi Hoga, ja i Spirita još dugo, koliko ja vidim. Mega Knighta ima Šila, Brđeka, brat. Skoči vamo, to. Nije skočio, ali dobro. Ne, sad, rokajte ga Goblini, ubite ga. To, idemo, mali counter push. Ali, ono, ipak je neki. Neću se žalim sad. Lik ima Mega Knight. Idemo ovako Knight ovdje. I Fireball ovdje. Da ih se ubije. Doom, to. Sad idemo Hoga i Ice Spirita. Nećeš ti Mega Knighta da baciš meni. Nećeš. Ne, Hog. Okej. Idemo, cp. To, sad će moj Hog da uzme. Moj Hog će da mu uništi tovar, mislim, neće. Ali njegov hoće meni, dosta mi je skinuo. Ja njemu. Okej, izvinite zbog toga, to je bio moj... to je bio Ludi Sunđer, kod njega ovo snimam. Idemo... I palmi tamo. Super. Divno. Fantastiko. Fantastiko, bre. Sad kad mi baci Mega Knighta, mislio sam da će mi baci Mega Knighta. Da, bacio mi je Mega Knighta. Zašto mi baciš Mega Knighta? Čoveče. Zašto Mega Knighta? Zašto ne Mega Lunta? Nego baš Mega Knighta moraš. Moraš uvijek baš Mega Knighta, a? Zašto ne baciš Mega Dunta? Ili Mega Trunta, već Mega Knighta obaja mora. Mora baja Mega Knighta. Ništa, mislim da sam ovo izgubio. Brzo Tesla. Dobro je, Tesla me spasila. Ajde, ubi Hoga, to. 6 eliksira, idemo. Hog, spremimo. Mislim da će lik da me otkida ovo. Mislim da sam izgubio. Nije da mislim, nego jesam izgubio. Ne mislim ja da sam izgubio, ja jesam izgubio. Tesla, dobro je. Idemo sad brzo Hog i ovi arčeri. Ajde, požurite. Zep. Okej, ubite ih. Arčerke, ajde. To sam mogu samo da ga fireballom do smrti. Tesla, Ice Spirit, freeze, zaledi ga. Ubi ga. Imam i Zep. Bacio Mega Knight. Ne, zašto? Tu, udri. Fireball. Knight ovdje. Ice Spirit ovdje. Goblini. I izgubio sam prvi battle. Freaking prvi battle sam izgubio. Ne mogu više, brat. Ljudi, ne mogu. Samo da znate, ova epizoda je više nego uspješna. I sada ja ne mogu da nađem ovo da stopam recording, već moram ovdje. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi.